direktore, uvažena predsednice Narodne skupštine, ministri, predsednice Vrhovnog kasacionog suda, tužioci, bivši direktori agencije, dragi prijatelji, čestitujući vam veliki jubilej 125 godina, je izuzetna stvar i pokazatelj značaja bezbednosne agencije, ma kako da se ona zvala. Danas živimo u vremenu velikih izazova. I uvek i u agenciji i u MUP-u svuda, gde ima i oružja, i informacija, i novca, uvek je bilo i bit će različitih igara moći, različitih ogovaranja, podmetanja, svega. Ali ono zbog čega jesam ponosan na agenciju i na sve vas, to je da uvek na početku i na kraju ste bili u svoju Srbiju kad god je to bilo teško, branili njenu slobodu, njenu državnost, njen integritet i borili se protiv svih onih koji su hteli zemlju da nam unište. I ovde kada sam polagao venac na mestu gde je obeležje stradalih od pre 25 godina drugim pripadnicima bezbednosne agencije, osetio sam stid zbog toga što ih nismo snažnije i jače u prethodnom periodu štitili, što smo stavljali maramu na oči, ćutali i stideli se njihovih poduhvata i podviga koje su u ime i za račun otadžbine izvodili u prošlosti. Počeo sam nešto drugačije da bih vam rekao koliko je vaše jedinstvo za nas danas najvažnije. Reću vam i sopstvenog primjera. Kad se nalazite na mestu predsednika vlade ili predsednika države, nema nikakve sumnje da ste izloženi različitim pritiscima, to vam je posao i tu nema kuknjave. Nemojte da igrate veliku utakmicu ako mislite da ćete da igrate bez pritiska. Nemojte da vodite zemlju ako mislite da ćete da je vodite bez pritiska. Nikad nije bio veći unutrašnji pritisak različitih spoljnih službi. Koji ja nikada nisam osjećao toliki pritisak iznutra, zato što su svi igrači različitih službi, zapadnih i istočnih, pritisnuti da ostvare rezultate koje spoljne strane službe od njih traže. Za mene postaje gotovo nemoguće da izdržim taj pritisak. To je na dnevnom nivou mojih kolega i prijatelja, i sa jedne i sa druge strane, želeći da skrenu put Srbije negde drugo, ili kako oni to smatraju, u pravom smeru. A taj pravi smer je ili ovamo, ili onamo. A nikako ono što smo mi uz podršku naroda zacrtali, a to je srpski smer i naša politika jednaka ekvidistanca prema svima. I to, pošto vidim koliko to meni postaje teže, onda mogu da mislim kako to izgleda u različitim odeljenjima, krilima same bezbednosne agencije i kako to izgleda na drugim mestima. Zato vas molim pre svega za jedinstvo i za to da u svakom trenutku znate, možda su neki malo bolji, možda su neki malo lošiji. Za nas je samo put Srbije dobar put. I ono što smo zacrtali, to je naša samostalnost, naša slobodarska politika i ono što treba da donese progres našoj zemlji, a ne nekim drugim zemljama. Vi ste ovde prikazali kroz video materijale kako to izgleda u regionu. I kada se šef hrvatske službe sastane sa Kurtijem u Prištini ili gde, šta očekujete posle toga? Da kukamo ili da preduzimamo mere? Se bavimo svojim poslom. Od kuknjave nema ništa. Moramo da radimo i moramo da se bavimo svojim poslom. Moramo da garantujemo sigurnost našoj deci
i opstanak našoj otadžbini. Pritisci će biti i spoljni i unutrašnji sve veći. Nervoza je sve veća. Ne postoji niko s kim možete racionalno da razgovarate. I primetit ćete da svi ljudi postaju histerični po tom pitanju. Svi. I svakoga dana moraju da vam jave ponešto protiv onoga na drugoj strani, ne bi li opravdali onu drugu stranu. Samo nikako da vam kažu u istom danu i za jedne i za druge šta je to što su pravili. Mi moramo sačuvati mir ovde, da se postaramo da obezbedimo ekonomsku sigurnost za naše građane, jer to će biti jedan od načina kako će zemlju da nam tuku, jer logično i vi to znate bolje nego bilo ko drugi u bilo kojem drugom državnom organu. Odlično znate da se mnogi ne raduju uspehu Srbije ekonomskom i da žele da zaustave napredak Srbije. Jer onda nema priče o tome hoće li biti veće plate. Onda nema priče o tome hoćete li da imate bolje automobile. Hoćete li moći da vratite opremu koja je pre dve godine bila među najmodernijima, sad nije, pa ćemo sad da investiramo ponovo da biste imali najmoderniju opremu u svetu. A to može samo ako imamo dobre ekonomske rezultate. Rat u Ukrajini neće skoro da prestane. Svi će da izlaze sa stvarnim i lažnim planovima za mir, a u stvari nikoga ne očekuje. Zato što je sad pitanje ko će da glumi žrtvu i ko će da glumi onoga ko se tobož zalaže za mir, ne bi li optužio onog drugog da se zalaže za rat. I zato ćete da vidite plan ovakav, plan onakav, u stvari plana nema. Čeka se kraj američkih izbora da se vidi kojom žestinom, ko i kako da udari. Na Bliskom istoku mira nema. Držat će Amerikanci pod kontrolom koliko god mogu do izbora šta mogu, sumnjam da će i to uspeti. Tu dugoročnog mira takođe nema. Pokušavaće nas da isprovociraju na svaki način, baš da bi zaustavili ekonomski napredak i razlike između nas i nekih drugih je sve veće. Ono na šta nisu računali, to je da su homogenizovali celokupan srpski narod u regionu. Toliko su gazili srpski narod, toliko su ga ponižavale domaće vlasti i pre 25, i pre 20, i pre 15 godina. Da su ljudi shvatili da moramo da zbijemo redove. Da moramo da pružimo zajednički odgovor koji znači snažniju ekonomiju, snažniju Srbiju, ali i tešnje veze između svih nas, veće jedinstvo srpskog naroda. I zato vidite nervozu u regionu kada je u pitanju srpski faktor. Izmišljaće, koristit će sve moguće sintagme, ne bi li nas usudili i predstavili kao remetilački faktor. Otvoreno lažući o našim namerama i to se neće zaustaviti. Samo pogledajte kako su nam uz podršku domaćih agentura proizvodili afere. Podsjetit ću vas na neke. Sećate li se voza za Kosovsku Mitrovicu? Bili smo svetski zlikovci broj 1. A nešto smo bili svetski zlikovci broj 1, zamislite teškog zločina koji smo napravili. Država Srbije je htela da ide voz iz Beograda preko Kraljeva do Kosovske Mitrovice. Zamislite taj užasni zločin. Slobodu kretanja, slobodu prolaska vozova, tih čudesno modernih mašina, valjda nisu čuli za vozove. A najveći greh u svemu tome je što je na vozu pisalo Srbija. Jer to je ta strašna provokacija. Ali nije to pitanje samo za strance, zašto je to za njih strašna provokacija. Podsjetit ću vas da nemate ni jedan medij u Srbiji, ni jednu političku partiju, nikoga, ko nije otvoreno i ogoljeno napadao srpsku državu za to, do svih analitičara, uglavnom političkih imbecila koji su se pojavljivali i objašnjavali, da, strašna greška, kako je to glupo smišljeno, kako je to glupo urađeno. Niti je ko smišljao, niti bilo šta, najobičniji voz, trebalo je da prevozi neke ljude i da pomogne našim ljudima da budu povezani sa svojim glavnim gradom malo bolje i ništa više. I svi smo se upecali
i počeli da se pravdamo. Svi. Pa muc. Isto su nam napravili oko Banjske. Oni nama dovedu policajce koji ne smeju da budu pod znacima navoda na severu Kosova. To se podrazumeva. Naoružavaju bezbednostne snage Kosova, kako ih nazivaju, prave od njih vojsku. Sve suprotno rezoluciji 1244. I to je sve normalno i pristojno. Pobunili se stanovništvo kojem su inače obećali da neće da ih gone. Pomlatiti, pohapsiti, pobiti celu Srbiju zbog toga što su se usudili da brane povelju Ujedinjenih nacija, rezoluciju 1244 i svoj ustav. I svaki put je tako. I svaki put će da bude tako. Zato što je snaga svih drugih mnogo veća nego naša. Ali je neverovatno da mali broj ljudi, a u te uključujem i ljudi iz bezbednostne informativne agencije, su uspeli da prepoznaju njihove igre. Kao što ljudi iz bezbednostne agencije odlično razumeju i koliko je bilo teško kada smo se obračunavali sa klanom Zvicera, Belivuka i njihovog šefa. Ovde u Srbiji i uspešno ih i zauvek pobedili. Oni će da imaju još neki trzaj, verovatno sa pokušajem likvidacije nekog velikog, ali su zauvek izgubili. Odsekli smo im sve. Ali isto tako sam zahvalan ljudima iz agencije koji dobro razumeju kakve su to ekonomske potrebe ove zemlje i šta je sve važno da uradimo da bismo mogli da idemo dalje. Živećemo u sve luđem svetu i ovo vam kažem mrtav ozbiljan. Navešću vam samo jedan primer. Nedavno sam bio u Engleskoj, u Blenheimu, tamo rodno mesto Churchilla. I svi su se pozivali na Churchilla. Što su ga manje poznavali njegovo delo, što su manje čitali o njemu, što su manje znali o Drugom svetskom ratu, to su ga češće citirali. I nikada nisam video toliko ratničkih poruka. Uživali se ljudi u ulogu, svi bi samo da ratuju. U jednom trenutku sam jednom govorniku dobacio, pošto šta bi nam rekao Churchill, moramo da pobedimo, da pobijemo ove, da pobijemo one. Pa ne znam šta bi vam rekao Churchill, jel to mislite na onog koji je bio u Jalti pa Staljinu ostavio celu jugoistočnu i centralnu Evropu pod kontrolom. Onda odjednom svi se okrenuće u mom pravcu kao da su videli đavola koji ih je podsjetio na istinu i na ono što se stvarno događalo u prošlosti. Ali vam ovo govorim zato što, ne zato što sam nešto mnogo pametno primetio ili rekao, već zato što niko ne želi da čuje nikakav glas razuma. Ili mi, ili oni. Niko neće da priča o miru, svi govore samo o pobedi. A pobeda je uništenje onog drugog. To će se nastaviti. Mi tu moramo da se sakrijemo ispod kamena, ali da sačuvamo svoj obraz, da sačuvamo svoj narod i da sačuvamo ono što je važno, zdravu pamet i racionalan pristup rešavanju problema. Ako to sve budemo uspeli uz ekonomski napredak, onda je ova agencija ostvarila svoj cilj. Onda je agencija u mnogome doprinala napretku Srbije i jedne od najzaslužnijih za njen progres u budućnosti. Imaćemo još mnogo, mnogo, mnogo izazova. Hvala vam na trudu, radu, posvećenosti, hvala na žrtvi, hvala porodicama onih koji su dali svoje živote na oltar otadžbine. A onoliko koliko mi budemo mogli kao država da dodatno brinemo o statusu pripadnika agencije, o životnom standardu vaših porodica, to ćemo uvek da činimo. Ali ako, da budemo fair sasvim, uporedite taj status iz 2012. računajući inflaciju i sve druge
ne uvek pozitivne stvari, pa ćete da vidite da su te stvari ipak neuporedive. Za to smo pomalo mi zaslužni, a vi mnogo više. Jer zahvaljujući vašem radu i trudu, Srbija bi postala uspešnija, Srbija je postala naprednija, Srbija je postala zemlja koja danas i MMF kaže da je postigla impresivne rezultate. To ne bismo mogli bez vas. Hvala vam i za mir i hvala vam za brigu o našom narodu na svakom mestu. I na Kosovu i Metohiji, i svuda u regionu, i svuda u našoj lepoj Srbiji. Živela Srbija i čestitam praznik agenciji. Hvala vam najljepše.